film. Stvarno? O drveću. Vozovi prolaze, 5 do 12. Pusti ove prežbakane simbole. Pa hteo sam da... Ma šta si hteo? Budi reditelj koga će da vole, daj malo seksa, nasilja, najbolje seksi politiku, pljuneš po državi pa kad vidiš da si preterao, oladiš jednim dobrim tucanjem. Narod to voli, a ti matiš pare i boli te u... Još ako uspeš malo krvi da ubaciš, imaš filmčinu, uf. Traže seks i krv. Dobro, dajem jednom ono što oni traže. Ono što oni hoće, neću ja. Pa slušaj, nisi ti klinac, jesi profesionalac, od toga živiš. Pa baš zato. Sad sam u godinama kad bih hteo da uradim nešto. Da radim kako treba, oni. Oni. A šta oni? Nisu ti oni za sve krivi. Dobio si poslove pa kad si uprskao, opet si dobio. Nisam nikad uprskao. Pa nemoj, izvini, bili su fair. Nisam nikad uprskao. Dobro, a šta je bilo za paradu u Skupštini? To je sve bila istina. Uvijek postoje dve istine, znači? Samo jedna. Samo jedna. Nisi ti sam riskirao. Mogao si i njih da povučeš. Emisija ne ide, pare propadnu i opet svi na broju. Štitili su... Majmo. Štitili su sebe. Baš ih briga za pare. Samo da se što manje prašine podigne. Da sam nešto upropastio, zgazili bi me. Pa postoji valjda još nešto osim tvojih istina. Naprimer... Naprimer... Ja? Konoplja kod Laure, vinska supa, limski kanal. Stvarno, skupila sam pare za oboje, još nam samo malo fali. Ne kažu daj da vidimo ljubav, nego daj da vidimo jevanje. Daj da vidimo ljubav. Savešću nas građana, pre jedno 10 dana, naišao je tako jedan strašan oblak gdje se zagađenost vazduha na sve strane osjetila. Posle toga proverio sam, išao kroz njive, ptice su padale mrtve, imam golubove tu u naselju, nađem nekoliko mrtvih golubova, kad na obalu i ribe pocrkale, pa stvarno je zadnje vreme da ovaj narod jedan put, kad životinje, ptice umiru, valjda to škodi nama ljudima. Trebalo bi jedan put da dođemo do toga da sami sebe trujemo. Ma pusti ekologiju, što ne praviš spotove? Što si odbio taj spot? E, ajmo, molim te, ko Boga te molim, ajmo. Neću da idem. Ajdemo, molim te odavde. Pa znaš šta je ostalo tebe? Samo ona prokleta upornost na koju sam se navukla. Ovo je bilo prirodno mrestilište ribe. Pa kad je šećerana proradila, riba je počela da crkava. Zapušilo se skoro bilo koliko je... Tu se nagomilo toliko da je reka mogla da se pregazi skroz preko ribe. Izvlačili smo da bi je zatrpali. Posle toga su crkavale i mačke. Žilibreš, šta priča ovaj? Jesi mu to ti napisao ili sam izmišljao? Sve smrdelo sutra dan kad je ta riba prošla. Sutra dan je sve smrdelo od ribe. Neka smo odavde pili vodu. Vadili smo vodu i kuvali riblju čorbu. Sad je sve otišlo u Božju materiju. Ma koga to zanima? Koga da uopšte zanima? Svuda umiru ljudi i deca, koga zanimaju tvoje ptice i šume? Dosta mi je ljudi i dece, gade mi se! Pa ti si glup, čovjek, glup si! Mislila sam da si nešto shvatio kad si prestao da se baviš sa tom tvojom jebenom politikom! Pa ti si otiš u ovom! Dotrle su me do kraja, sasekli su me! Moram dalje, razumiješ, dalje! Nema dalje! Ima! Nema. Ja nemam više 20 godina. Nemam ni ja. Ali ja te uopšte više ne zanimam. Suviše si sebičan u svom propadanju pa vučeš i mene.
Ne pitaš se što ja radim sa tobom ovde u 28. godini. Ja nisam ni ptica, ni šuma, a potreban si mi. Okreni se! Mi ćemo filtere nabaviti. Sad je najvažnije da fabrika krene. Ovo će biti veliki korak za ovaj kraj. Unapred ili unazad? Kako to mislite? Mislim da biste u ime nekog lažnog progresa bili u stanju da zgazite sve pred sobom. Ma kako ti razgovaraš to? Ko si ti uopšte? Prekinite vi pre nego što napunite svoje debele guzice, ode i vazduh i reka. A jebe se meni za tvoju reku i za vazduh. Ja ću izmeniti čitav ovaj kraj. A šta to slavimo? Letovanje? A da možda nećeš da se ženiš? Ni to. E pa onda da nazdravimo toj tajni. Snimam film. Stvarno? O drveću. Pa o drveću i o svem onom što zbog nas crka. Zbog nas? Slušaj, ja hoću nešto da ti kažem. Ja želim da rodim dete. Čekaj, kakvo dete? Pa znaš da je 90% šuma u Nemačkoj bolesno. Znaš to? Da. Ali ovo više uopšte... A tek svako deseto drvo je zdravo. I u Švedskoj i u Norveškoj svuda isto. A ti si čovek koji je zgodio... Čovek je opasan, ustroje planetu. Čovek se pravi ludi, pravit će se sve dok ne crkne. Evo, pogledaj mapu. Plavo 60% drveće je bolesno. Zeleno 70%, žuto 85%. Crveno! Crveno znači da je šuma mrtva. Znaš šta? Ne želim da se viđemo neko vreme. I... Da zovim. A ja ću se javiti. Stara indijanska poslovica kaže, kad nestane šuma, nestaće i ljudi. Ja i moja drugarica Jelena smo se šetali kroz šumu. Ispred nas su pale dve, tri grančice, a Jelena je rekla da je to drvo bolesno. I onda je pala jedna velika, a pala je na Jelenu. Palo je jedno veliko, veliko drvo. Ja sam počela da bežim, a onda je pala cela šuma. Ja sam izašla na put. Na puti svi i neki ljudi su me našli. Moje oči kao razno bolje sjene. Ti se anđel i mrak. Hoću da igram. Pa već igraš. Hoću s tobom. Nisam ja neko društvo. Moje ruke kao topa ljetna kiša. Dodir klizi. Da govori, jel? Da. Ovde je prebio jedan galavica ovde, ja sam bila sama tu, samo za moju decu. I bio šuma, bio bedno ovde, niko nije bilo tu blizu od mene komšije. I sad ima tu vlage, ima sve, troje dece ima snaja. Troje dece slabuju. Celu zimu on vodila u bolnicu kod ljekara. Sve na pljekove, na daske, na... Tako, svi voli da živim dobro, a... Putujem. Gde? U Madrid. Jel ona je sa žura? Socijalna patetika, a? Nije baš originalno. Nego slušaj, imam za tebe neke pankere, slače se na sceni, svašta rade, a? Ili napravi ljubavnu priču. Platit ćeš me za ono sa direktorom. Emisija nije puštena, pare propale, još mi ovaj sedi na vratu. Drugovi s klase. Što nisi pustio emisiju? Protiv čega se ti boriš? Šta misliš, ko si? Za tebe sam ja, i za mene televizija, i za televizije država, i za države vojska, sila, oružje.
Smiri se da ne dobiješ po mudima. Jesmo uvijek bili tako mračni? Koji kipir. Ej, oni tvoji ludi princi iz autobusa, šta je sam? Jel to oni tamo? Što ti smeši? Sutra snimam spot. E, za spot imaš odrešene ruke. Nemam vremena sad da ga gledam, gledat ću ga na televiziji. Iznenadi me. Svakoga dana na planeti Zemlji nestane 50.000 hektara šuma. Ostaćemo bez kiseonika i nestaćemo. Ovo nije pretpostavka. Izvjesno je kao dan i kao noć. Mrežava za ljude, masma za ribe, u ribu kladu si me. Okovima od zlata, rukama oko vrata, ovcima ljubavi. Svezala si me, radosti draga, okovima od zlata, rukama oko vrata, imaju pali. Čovjek je u šumu, bežim. Kolima plata, kada oko vrata, pasi me. Režana za ljubav, mancima za riba, o mancima ljubavi. I sad hodam kao mjeseča, po zlatoj stazi što na vodi sja. Ostavljam svoj čamac, da potone do dna. Mrežama za ljude, mancima za ribe, ribu pasi me. Okovima od zlata, rukama oko vrata, o noćima ljubavi. Svezala si me, radosti draga, okovima od zlata, rukama oko vrata, o noćima ljubavi. Mjesečar, od zlatoj stazi
jebe se meni za tvoju reku i vazduh. Ja ću izmeniti ovaj kraj. Tvoji signali u noći, dragi, kada ćeš doći? I za tebe sam ja, i za mene televizija, i za televizije država, i za nje vojska, dobit ćeš po mudima. Dragi, kada ćeš doći? Tvoji signali u noći. Drugovi, uskoro ćemo svi mi krenuti novim putevima kad zauzmemo stavove i donesemo zaključke. Seci! Halo? Dolazim po tebe. Čuješ? Halo? Program nastavljamo baletom iz studija. Tragično, tragično. Pa dobro, to uvek pali kod naroda. Dobro ti je ovo sa balerinama. Opet simbolika. Pa šta ti ovo znači? Znači da je gotovo. Odrveću. O šumama i o svemu što crkava zbog nas. Zbog nas? Mhm.